prvo poluvreme onako, drugo bolje, skoncentrisanije. Kako si vidio utakmicu? Pa otvorili smo loše utakmicu što se tiče napada, mislim odbrana je bila na visokom nivou, ali u napadu smo imali neke greške, ali nije problem, drugo poluvreme smo otvorili kako treba i odvojili se već na 3-4 razlike i samo držali tu prednost do kraja i povećavali. Kao da je onaj Detelj iz 28 minuta kad je došao do male čarke, kao da vas je probudio? Pa sigurno da jeste, sigurno da jeste. Nekako smo uspavano ušli u utakmicu i kada se to dogodilo, digli smo se i samo nastavili jako. Ostaje teorija, ostaje teorija za četvrtfinale i ostaje teorija za to 10. mesto. Kako vidiš to sve? Pa na našem je da sledeću utakmicu protiv Holandije odigramo najbolje što možemo i da pobedimo. Sad zavisimo od drugih, ali opet kažem, mi treba svoje da odradimo i da završimo ovo prvenstvo, ako je tako, sa pobedom. Hvala ti. Hvala ti. Fitogal, konjski balzami, za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.